I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Danas, braću moja, snimam malo drugačiji klip, a to je moja selidba. Selim se iz ovog stana gde trenutno živim, jer sam našao stan sa ortakom, tako da, ono, malo u društvu da budemo i nadamo se da će i kontent da bude mnogo bolji, jel te? Ali, hteo sam sa vama, eto, da snimim dok se pakujem, pa ću onda još jedan klip da snimim gde je kao stan u kome sam živao, stan tur, i onda još jedan kad se odselim odavde. Tako da stavit ćemo sad neki timelapse, nešto, ne znam, nemam pojma, da vidite kako sve ja to pakujem, pa ćemo da pričamo šta, kako, gde, s kim, s čim, i vidit ćemo. Jedna stvar završena, sad ćemo da vidimo kako ćemo da pakujemo ostale stvari. Treba ortak da mi donese neki kofer, nešto, pošto imam samo jedan, a od kako živim ovde, s obzirom da živim treća godina, novo sam stvari doneo. I onda, nema, brate, mesta gde da se stave stvari. Sad gledam gde ću, šta ću, kako ću, videli ste sad, znači, bukvalno nisam ni pola ormara ovog ispraznio, a brate, više nema mesta u koferu. Prva dobra stvar, šta ćemo da radimo i kako ćemo, pojma nemam. Ali smislit ćemo nešto, neke crne kese, neke kutije, neki kofer. Biće ovo teška selidba, braća moja. Moram da vam priznam da će ovo biti teška selidba, ali ono što je dobro je da ćete vi biti uz mene, tako da možete da patite zajedno sa mnom, šta da vam kažem. Ovo ne bi trebalo da snimim, ali gledajte, stan mi je trenutno u haosu, trenutno se tamo i prati Major, malo ide, ali stan mi je u ogromnom haosu, inače nije ovakav, obećavam. Ali, jebi ga. Sad baš razmišljam, možda je najbolje iskreno da se spakujem u crne kese, a? Neko najlakše otvorim crnu kesu, naguram sve stvari unutra i ove prljave što su tamo što nisam stigao da operem, jer jebi ga, mora se selim. Naguram u crnu kesu i budem lagan, onako kolima, pa liftom. Stalno razmišljam da vidim šta ću, kako ću. Ali trenutno mi ništa ne pada na pamet, šta je pametno. Imam dosta posteljine i to zauzimam novo mesto. To će jednu crnu kesu samo to da popuni. Moram da vam priznam da smo u ozbiljnom problemu, braće. Znači, sad sam uzeo jednu crnu kesu. Čekaj, da dignem ovo. Evo je ovde iza mene. Tu sam napunio pored ovog. I znate što stvari imam da uzmem. Znači, niste svesni. I šta sve imam da stavim, braće. Novo je naporno ova selidba. Verujte, brate. Ne znam da li se neko ikad vas selio. Vjerojatno jeste. Ali, brate, ovo je napravno, kad 3 godine živiš u jednom stanu i onda sad jednom treba sve stvari da prebaciš, znači, znaš koji kaos? Plus, brate, imam tu i ovu kuhinsku opremu, uopšte mi nije dobro kad pomislim sve. Treba da skinem i ona svetla što se vide na streamu iza, vidite, ta svetla treba da skinem, jer su, to sam ja kupio bio da stavim u novi stan, da bi stream bio bolji, ali ovako gledano sad, braćo, problem, brate, problem, stvarno sam zaboravio koliko stvari nakupiš kad živiš negde 3 godine. Rešit ćemo valjda. Dobro jutro, radni narode! Prošlo je, brate, dosta vremena od kad sam snimio onaj deo, jer nisam znao šta da radim. Danas je dan kad treba da prenesemo stvari, tako da bit će pakleno. I rekao, ajde tamo da uključim, da vas obavisnim da ću sad, mislim, ono, nastavit ću da pakujem tu stvari, jer skapirao sam da je možda najlakše da kupim crne kese i da crnim kesama pakujemo sve, tako da ćemo to i da uradimo. Pa ćemo onda da streamujemo malo Road to Major, na YouTube i na Trovo imate zajedno, ukoliko niste do sada znali, da vjerojatno već znate dok izađe ovaj video. Da jedemo nešto i onda ćemo da krenemo da pakujemo ostale stvari. Razmišljam se da li da bacam sad nešto ili ne, pošto ima nekih stvari koje uopšte ne nosim, sam zaboravio da postoje. Ali najbolje da ne, nego sad ćemo da spakujemo sve to što nam treba, da ostane ovde samo komp, da mogu još sutra, četvrtak, da odradim još jedan stream i onda uveče da prenesemo ceo komp, jer će net biti od četvrtka u stan. Preneo bi ga večeras, ali mada možemo možda i večeras. Ajde vidjet ćemo, odlučit ćemo kako ćemo, pa ćemo, mislim, vi ćete vidite sa mnom, vidite sa mnom zajedno, bre. Evo, baš sad gledam da vidim šta mogu da naručim za hranu, za dobro jutro. Alo, gledam neke pice, brate, ovde i piše krem pavlaka, kačkave, dimljena, suva slanina i pomfrit na picu. What? Neka hvala. Da vidimo, kažu ovde pazarski specijaliteti, znači 5 ćevapa u somunu,
i Coca-Cola, Luktucana paprika, klasika, ono. Kad sam bio u Pazaru, jel sam najbolji ćevapi ikad. Ako nisam ni blizu ovog, bit ću mnogo razočaran, ono da vam kažem. Pa moram da priznam, ćevapi su bili poprilično dobri, ali ni blizu onom što sam jeo u Novom Pazaru. Tako da, morat ću da porade malo na tome, iskreno. I da onaj Yunus dođe u BG, napravio bi milione lika. Ali sve u svemu same zvao SBB, rekli su mi da će sutra doći da mi povežu net, što je vrhunski, što znači da mogu večeras sve stvari da prenesem u novi stan i onda do četvrtka streamujemo iz nove prostorije. Možda, vidjet ćemo. Ništa, braćo moja, ajmo mi da pobacamo šta je sve ostalo u crne kese. Ups, zaboravio sam da im da sam ostavio ja crne kese, brate. Kupio sam juče, A vidi, brate, i to plave. Koga boli kurac? Mogu ovdje da vas stavim. Tu sedite. Kakva ruka, nisam trenirao. Ne, on ti. Ali ovako kad stavim, brate, izgledam kao novo zajedno baja. Braćo, iskreno ovim tempom spakovat ću se prekrišta. Znate što ovo sad je? Znači imam ovdje. Ovdje sam ispraznio sve. Ovdje dobijem još malo. Ove posteljine tamo, brate, ove majice, kao što vidite, plus ovamo imam još jednu posteljinu. Ovdje ima tu neki stvari, brate, znači, znate, sad ću vam pokažem koji je još haos. Sve treba spakovati. Znači, to je sve košulje, ovo ono, kad sam bio kaster, kad sam bio relevantan. Ovo su mi sve prljave stvari. Jebi ga. Gledajte, gore je oprema i to što treba, brate, stari miš, Eon box, podloga stara, slušalice, testatura neotvorena, kutija za monitor, druga kutija za monitor, kutija od testature, znači, haos. I da, naravno, najveći haos. Gledaj ovo, brate. Hajde da pakujemo, brate, i ostale stvari, jer, realno, što brže to bolje. Razmišljam se danas da se prestanim skroz. Jer sutra dolaze ovi za net i to i onda neko mi se čini da možda poprilično lako da mi to odradimo sve danas. Života mi, braću, stvarno imam osjećaj kao da se vojska seli, brate. A ne ja. Ali to ti je kad si predan na jednom mjestu. Jebi ga, brate. Jebi ga, skupi se stvari i moraš. Sorry ako me ne vidite, ali morao sam da skupim sve ovo. Kako će sve ovo da stane u auto, ne pitajte me. Ali potrudit ćemo se da stane. Imamo, brate, tu i posteljinu. Koja, ovaj deo jastučnice i to je lako, ali pokrivači su zajebani, brate, da ih staviš. Možda da naguramo još nešto, ali ovdje više nema ništa. Ovdje smo počistili sve, to mi je baš drago. Ovamo isto pored nema ništa. Tako da, ovaj deo ostalo je ova oprema, kutije. Ja ne znam gdje ću to. Ja stvarno ne znam gdje ću to životno. E pa, braćo, s obzirom da u novom stanu nemamo TV, odlučili smo da, naravno, pogledamo koji TV možemo da uzmemo. Ja upravo gledam, da vidimo šta možemo tu da pecnemo. Vidite, trenutno gledamo ovaj model 65 inča, pošto TV i ugodna garnitura gdje sedimo će biti ono malo više udaljeni. I tu je neka cena od 500 eura. Sako, nema, kupuje se TV od 500 eura. Kupuje se na rate zajedno, ortak i ja plaćamo. Što se pakovanja tiče... Pomozi Bože, brate, gledajte vi ovo. 5, 6, 7, ona tamo crna kesa 8. Ovaj... Ovdje kofer i ovaj ranac. I imam, još znate koliko stvari, gledajte, sad ću vam pokažem. Znači, gledajte sad vi ovo, brate. Ajde, ovdje imam neke stvari, ali to je nebitno, to može da ostane neki ranac. Ali ovo sve. Ove... Tanjiri ovi. Pa, brate... Ovo, to je sve moje. Ovo nije moje, ali ovo jeste. Ovo su kese, to je nebitno.
I onda imamo, brate, ove stvari ovde. Mislim, ne znam kako da vam pokažem, ali eto. To. Imamo ove stvari ovde. Znači... Ćao ljudi! Evo me sa mojim bratom, Nimom. Završili smo ovde pakovanje, kao što vidite tamo pozadi je kaos. Imamo i unutra u gepeku, znači znate koja je ludnica, niste svesni. I sad idemo da prenosimo stvari tamo u novi stan. Biće pakleno, a? Pakleno će da bude, tako da... Šta vam kažem? Selimo se iz ovog stana, sad ćemo krenemo i onda ćemo tamo da se raspakujemo sve. Pa ću poslije da vam snimim i stan tur ovog starog stana, pa stan tur novog stana. Znači, kontenta koliko hoćete. Malo božnica kroz kraj. Vrm, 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 vrm. Te, de, i... Ovo je stari kraj, sad možete da vidite gde živim, boli me tuki. Znači, gde sam živeo. Pušite ga, hejteri. Ćao, dobro jutro ljudi. Juče nisam mogao da vam snimam zato što sam bio u haosu, iskreno bio sam mnogo umoran. Ali evo, došao sam ujutro u stan da rešim sve stvari, da se malo raspakujem, da bi mogao da streamujem što pre. Net smo upravo povezali, došli su tehničari iz SBB-a. Vidite kakav pogled imam, brate, ovde. Mada, ne, malo je... Op! Malo sam visok, znaš. Čekaj sad malo da vratim na sebe ovo. E tako. Sad ću da vam pokažem na šta trenutno liči stan. Šta kažete, brate? Šta kažete za stvari, a? Gledaj ti ovo, brate moj. Net su upravo povezali, TV treba da stigne. Tamo je moja soba i to, ali to ćemo u nekom drugom klipu da radimo stan tour. Ali, kao što vidite ovde, pakao, brate. Pakao! We'll be right back.